video. O čemu da pričam ja? Samo što ih Uroš na setu nije video. Kako? Darko! Darko, nije mesto ni vreme da ja pričam o mojoj karijeri. Stvarno je sramota. Pitaj me ko se loži na Marka Markovića i tako, neke druge stvari. Neka navede tri devojke koje se lože na njega, pošto kaže da desetoro kidiš. Evo, neka navede tri, ja ne vidim ni jednu. A ovde boravimo 30 i nešto dana. Ne, nije, Sanja je, nije, ali je pokazala da... Ali koja je? Darko postavlja pitanje. Pa pošto nemaš odgovor. Nije Sanja pokazala, ponavljam, odlične, ima i ljubitačne riječi koje izgovara izlaganje. Uspjela je Marinu drugi dan da izvede iz takta namerno i ciljano je rekla što je rekla. Ja sam tačno znao da će neko reč po reč to da je kaže kad je oca ispao, Sanja je to uradila. Znači, zna da bude lukava. Skreće sa teme, što ne navede osobe koje su zaljubljene u njega. Ne, ja neću to da navodim, brate, ja imam napolju simpatiju i to ne bi bilo u redu. Mačka, koja mu je trenutno pojela... Pa što ako ti ništa ne radiš? Ako Darko ništa ne radi, može da kaže što primećuje koja se loži. Zato što smo u istoj prostoriji, ja ne primećujem da ga ni jedna gleda na taj način. Sve i da me ne gleda, moje učešće se ne svodi na ljubavne troglove, četuroglove, ja imam... Pa svaki dan potencira da ga 10 osoba ide pola kuće zaljubljeno. Kako ja to nisam vidjela? Ja imam ovde šta da kažem i tebi treba da bude drago da sam ja ovde, jer ti ne bi nisi imala niti jedno pitanje. Pa nisi bio tu celo večer, pa kako možeš da znaš? Može mi se gazdu. Pa ne znaš. Evo, znam. Tako da... Tebi sam sve oprostio i drago mi je da se ovako normalno da pričamo. Ja tebi nisam, jednom jesam, drugi put nisam. Nema veze, ja sam čovjek. I ja sam čovjek zato sam ti jedan put oprostila, drugi put bi bila ludača kada bih ti oprostila. Ali ja ću ti oprostim i 77 puta dok god sam ovde, ću da vam pokažem da ću ovde biti do kraja. A napolju ti neću niti jednom oprostiti. Nikada. Aha, pa evo Darko, juče je rekao da mi je oprostio. Evo sad piče, neću ti oprostiti nikada. Eto njegova reč koliko ima značenje i težinu. A ja sam to juče i rekla, pošto je rekao 20 i neki rođendan, znači za 20 godina da će se osvetiti. Ja sam to juče rekla, mene je Milan demantovao. Znači nije, evo sad je priznao. Kada budemo izašli napolje, ako... Ovo su pretnje sada. Ako, ovoj... Pali me kurac. Okej, nije vredno uopšte... Hvala za priznanje i za otvorenu pretnju. Tako je. Pošto sam ja to juče rekla na što on insinuira... Ja ne mogu da slušam. Tako je, nećeš iznuditi od mene 5-6 evra. Ako ti treba, ja mogu da ti poklonim. A da me tužiš, ne možeš. Ma da te tužim mogu i te kako. I to zajedno sa Necom, sa Sanjom i sa svima koje fizički maltretiraš... Za šta? Za mobbing na radnom mestu i za sve osnovu. Za prouzrokovanje šupa na srcu, zbog kompleksa niže vrednosti. Ne možeš da mi polivaš zabranjeno, ne možeš da me uzoriš... Mogu, kad si stavio? Niti da me čuškaš, niti da me pljuješ. To je sve fizički napad. Okej. Niti da aram učupaš pravilj kosa. Pa kad se svi zajedno udružimo, par godina zatvora, plus pošto imaš borilačku veštinu. Pričamo o Bokiju. A to se dodatno gleda. E, viš, viš. Daj, a vidiš Darko na otvorene pretnje kako je? Ne, nego glupo mi je zbog produkcija ovakve gluposti da se priča. Možete da me gazi. Darko, sve u spremu, vi se dobro treba ovo vreme. Mislim, imat će još vremena da pokažu neke svoje kvalitete i da opravda to što je na uslovnoj slobodi, što nije u zatvoru. A ne da koristi na taj način da pokaže da su ljudi ipak pogrešile, što ga nisu smestili u zatvor, što su mu dali samo uslovnu slobodu. Od mene dosta, hvala lepo, da mislim da neće biti... I pozdrav za Borima Bora! I da će pokazati da nije sujetan i da može verbalno da se sukobi, a ne samo... Tako je, pozdrav za moju advokaticu, verujem. Pozdrav za Borima Borovića. A neka ti Zorica kaže ko je on i koliko je moćan. Vera Veng! Zapamti sve ovo, piši i tužit ćemo i kad izađe. Hvala ti, Uroš. Kad prestaneš da praviš venčanice, laku noć. Hvala, ne laku noć, zato što nije kraj emisije. Družimo se i dalje. Hvala bi da vidim Aleksandru Dragić. Zdravo, Darko. Ćao, Aleksandra, kako si? Super, ti. Sve mu nije loše, vidim da si u reka, kako si bila lepa.
kojima ćeš. I ja bi je podržala. Mene. A šta ima da si suvali ono u krevet? Zar nema slobodno kreve? Neću što ne mogu da. Znam. Rekla dva puta. Šta, mislim da je znaš sam odgovor. Hoćeš da ne možeš. Petruće. A drugi put. Pa eto, zajedno smo opet. Stvarno, lepo nam je. Pa što mi njemu rekla, čak je i mi a drugi put što ste rekla? Mislim da će da bude sve bolje, tako da... Doko tamo. To na Lisandre. Sijepi se sam da mi govori Sandra. Nisam samo video. Da li ste spojili krevete i dalje, se držite onog plana, da rekonovite vente, nećemo još da zbudimo. Nije, ja sam spavao njega u krevetu, ali sam, moje stvari su i dalje u mom. Pa se šetate tamo ovo, dobro. Pa da, ja se šetam. Reci mi, kako si se osjećala kada je, počini se da je tebi zanadio, kada je kutu da se školom je rekao, e, od danas evo jednu stvari su zajedno u kojoj se zirimo sa mnom, zajedno smo i to je to. E, pa ja stvarno mogu ti reći, jer ja nisam... On je meni nešto spomenuo na rođendan, samo što ja nisam to baš shvatila tako. I stvarno, ja sam se iznenadila. Šta će mi nešto u radu, gre, tako ne se taj razumijem. Baš mi je bilo drago, nisam to očekivala, iskreno. Bar ne tad u tom trenutku. Dobro, ne pisao za nje, jebo mi majsa. Možda no, zato što je bez obraz. Nemo. Izbacim prvo. I to je to. Ljudi isključeno s tom hvala. Spavati se. Jeste, malo smo se bolje upoznali. Da pravimo palačinke. Prošlo je dosta vremena. Pokazala je da neće praviti valjda nove greške. Ili se jede i slatko. Udila se oko mene, da to mi je prijalo. Trenutno nam je ljepše nego... A napraviti makarone. Nadam se da ćemo potrojati. Ja palačinke ti makarone. Što će biti? Vrijeme će pokazati. Uglavnom. Zato što sam kad budu sam. Ali ja hoću da jedem i sad palačinke, kapiraš? Čekao sam da vidim da će napraviti još neku glupost i... Ovo je priča. Opravila sam sve stvari tamo, samo da smutim i odmah krećem ja. Vidimo da li ću čestiti kamo biti. Ti samo treba da staviš vodu da se provri i da ubacimo makarone. Ušto sam vidio da, tako bih barem ja rekao, da su njoj dopustili da ona samo... Šta treba da radiš? Ja pravim palačinke na brzo.